Odakle ti znaš Petričevića? Pa mi sarađavamo. O čemu ste razgovarali? O čemu? Časkali smo malo. Jesi nešto o mene spominjao? Ma jo, a mogo se. Šta si mogao? Pa mogu sam, kaže da sam ti bio prvi kad su tvoje drugarice još uvijek nosili zvončići na vrbicu. Đubre jedno, tebi će neko da veruje. Pa ja imam sliku. Ti ja na sliku iza nas ovce, a ti sopančićani. A bluza iz Sisići. I to čuvaš? Pa za uspomenu. Micika, pa ja sam tebe volio, bre, iskreno. Pa sam te zvao Srećo, Šećeru. I to ćeš njemu da pokažeš? Pa ne kažem da hoću. Sve zbog jednog botoksa. Micika, bre, ja sam uvređen. Ti pred njega se prostiriš ovdje s mene, brišeš patos. Umesto hvala da mi kažeš. Za šta bre hvala? Zato što sam pobegao onda. Zamisli ti imaš ovakvog muža, matorog čovjeka, ali odžilamo sebe. Pa mojte da stave, bre, 94 godine žive. Ja ću živim isto dugo i dobavljam razne dužnosti. A s njega će lako, ovako. On će da capne. Njega 2 puta stegneš iz tvojih kraci, on će da zemne komače. Ne. I to dumre i da bude srećan što je rođen. Znači da te opeglam. Jeste, mora za emisiju. Lično ću da te opeglam, Šojiću. Po nalogu predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića naređujem postupite po signalu sistema. Sere vam se u usta.